Ne sveti se, već se moli za one koji te vređaju. Oplakivanje je dostojan ne onaj koji trpi uvredu, već onaj koji je nanosi. Lihvar, klevetnik i svako koji nam zlo čini najviše šteti samom sebi, a nama donosi veliku duhovnu korist ako mu se ne svetimo. Naprimjer, neko te je opljačkao, a ti si za to zablagodario Bogu i proslavio ga. Kroz takvo blagodarenje sebi si stekao bezbrojne nagrade, kao što je i lopov sebi pripremio neizrecivi oganj. Onome koji se pita, a šta ako ja i onako nisam u stanju da se osvetim onome ko mi je naneo zlo, jer sam slabiji od njega? Odgovaram, mogao si da se rasrdiš i razgneviš, jer je to u našoj vlasti, da mu poželiš zlo, da ga 1000 puta prokuneš i svugde ružiš. Onaj ko nije tako postupio, dobit će nagradu i za to što se nije svetio, jer je očigledno da se ne bi ni svetio čak i da je mogao. Ako je onaj kome je naneseno zlo malodušan, on će na svaki način pokušavati da se osveti, proklinjaće, ogovaraće, klevetaće. A ti nemoj tako da postupaš, i ne samo to, već se još i moli za onog ko ti je naneo zlo. Ako budeš tako postupao, postaćeš sličan Bogu. Molite se za one koji vas vređaju, da budete sinovi Oca svojega, koji je na nebesima. Vidiš li kakvu veliku korist imamo od uvreda koje nam drugi nanose? Ništa nije tako ugodno Bogu kao kada na zlo ne uzvraćamo zlom, a zapoveđeno nam je da uzvraćamo onim što je suprotno zlu, dobrim delima, molitvama. Zato je Hristos i onome koji je namjeravao da ga izda, uzvraćao dobročinstvima, omio mu je noge, obličio ga je u tajnosti, ukorio ga je krotko, služio ga, udostojio ga trpeze, odnosno tajne večere i celiva, i nije prestao da čini svoje, iako Juda od toga nije postao ni malo bolji. Pouke za svaki dan u godini Svetog Jovana Zlatoustog.